Ćao svima! Evo, danas hoću da vam pričam o istezanju. Ovdje sam napravila neke beleške, da ne zaboravim šta ću da vam kažem. Prvo što ću da vam kažem, ono što kažu šetajte, šetna nije dovoljno. To može da priča ko što će, može šetati, lepo je šetati tim nekim bržim hodom i to je dobro za zdravlje i aktivirate sve mišiće i sve to super. Mnogi nemaju ni vremena za šetnju. Ali ono što je jako bitno, i recimo što sam čula kod šamana, kod kakvih, tolteci to rade, recimo oni predlažu da svaki put kad ustanete, da se protegnete. Kao mačke što ono kad ustaju, one se istegnu, vrate, protegnu se, pa onda idu dalje, napred, nazad, sa svih strana. Znači, bilo bi dobro svaki put kad ustanete, posle sedenja, da se malo istegnete, protegnete, podignete ruke vis, malo ono kao, istegnete, jer ne istežete vi samo mišiće, istežete unutrašnje organe. I kod svih vežbi, šta god da vežbate, vežbaju se i unutrašnje, jačaju se unutrašnje organe. Znači ne jačate samo trbušne mišiće, nego jačate i mišiće unutar stomaka, mišiće jetre, mišiće žuča, mišiće svega. Sve su to neki mišići. Recimo, ajde sad da vidimo šta bi mogli sve da radite. Naprimjer. Sednete na pod. U nekom drugom. Pošto svi mi imamo taj problem kao ne mogu da dodajem vreme, nemam vremena za vežbanje. Ne morate da dodajete vreme za vežbanje. Idete kroz kuću, brate, i samo u jednom trenutku ono, imate ragastovo od vrata, okačite se na ragastovo od vrata, istegnete se malo, ono, izvučete se napred, nazad, koliko možete, šta možete. Šta bi još mogli da radite? Recimo, znate ono kad se hoda na nekim treninzima, pa se napravi raskorak, pa se spustite. Znači, samo produžite korak. Znači, pošli ste prema WC-u, samo produžite korak i malo istegnete noge, jer kažu da je, postoji jedna tehnika, to ću vam jednom prilikom pokazati kako, tehnika gdje se isteže ovaj deo noge i spoljašnji ovaj ovdje. I to je jako dobro za komplet organizam, pogotovo za srčane probleme. Znači, samo ono kao napravite iskorak nogom i prenesete težinu na prednju nogu. Druga stvar, sednete na pod, raširite noge i samo tako sedite sa ispravljenim nogama. Ne morate, ako možete zavijte se, ako ne, ništa nema veze, nek se to malo sve to istegne. Stojite, ne znam, ustali ste zbog nečega, nemam pojma da je prođete. Podignete ruke gore, istegnete jednu stranu, istegnete drugu stranu. Ok, dovoljno, idemo dalje. Šta sam ja još radila? Recimo, to su sve te neke vežbe i stezanje koje se inače rade posle treninga. Znači, to možete uvijek da uradite. Možete da stanete i da... Evo, sad ću da probam da okrenem malo ovo pa da vam pokažem. Evo, nadam se da ću uspjeti. Ajde. Znači, ok, čekiš malo. Me vidite, vidite. Znači, stojite, uhvatite nogu, okrenete se prema nečemu, tu ste, držite se prema zidu, držite se da ne padnete, uhvatite nogu i držite ovako par sekundi, istežete ovaj mišić ovdje. Onda, stanete, ne znam koliko vidite, vidite, stanete ovako, evo, ovo je meni sad mali prostor, ne vez, stavite ruku na zid, i sad se okrene. Ovako. I vidjet ćete kako vam se to tu sve izdrži. Šta još možete? Recimo, stojite bilo gdje da stojite. Evo sad stojite pored kreveta. Podignete nogu na krevet i dovoljno. To se zove statične vežbe. Samo držite nogu ovako. I odmah vam to sve radi tu. Svaki mišić, evo, ne radi zadnjica, ali radi ovi svi mišići za nos. Još ako zategnete ovako, onda vam radi ovi dole. Znači, za to vam ne treba nikako vreme. To, brate, prođete, idete kroz kuću,
Dignete nogu na stolicu, ja dižem na radijator. Ja sam od uvek dizala na radijator. Šta još možete? Sedite, gledate neku seriju. Idealno, svi gledaju neke serije. Skupljate i širite ruke. To rade svi ovi. U prstima su vam, na dlanima su vam sve akupunkturne tačke za ceo organizam. Znači samo ovo. Pogotovo ovi, to će super vežba za vaše zglobove. Koliko god da imate godina. Otvaranje i zatvaranje šake, to isto možete da radite. Okretanje šake, isto možete da radite da gledate seriju. Bez problema. Masaža stopala, kad gledate seriju, divota. Znači, sedite zaludni, pratite tamo šta se dešava, stopalo, ruke i polako. To ću da promalo da spustim ovu kameru da vam pokažem. Evo ako. Znači, sedimo i gledamo seriju, stavimo stopalo. Možete preko čarapa, uopšte nije bitno. Bitno je samo da ga malo razmrdate. Jer tu su svuda po stopalu su akupunkturne tačke. I masažu stopala bi vam preporučila za svako veče da smastirate svoje stopala, recimo onom konjskom masti ili nekom zrumu. To su masti koji imaju onaj čajno drvo u sebi koje je dobro za tu neku cirkulaciju. Znači, automatski masirate ceo organizam, sve unutrašnje organe masirate masiranjem stopala. Šta još možete raditi? Da možete da radite stopala isto. Dok gledate seriju. Zatežete, opuštate, okrećete u krug, širite prste koliko možete. Znači, okretanje u krug, to vam je super i za kičmu. Znači, za sve probleme sa kičmom se daju vežbe sa stopalima. Šta još možete da radite? Sve što vam pada na pamet, recimo onako usput. Recimo moja drugarica kad uđe u WC, ona se spusti na kadu i uradi dva, tri ono kao skleka, tako da kažem. A to isto možete da uradite i da se, evo ovako, sad ću opet vam probam da vam pokažem samo malo. Nadam se da ćete da vidite. Čekajte. Znači naslonite se na neki, evo vidi se, naslonite se na neki zid i samo se spuštate. I koliko god da to vama izgleda kao nije ništa, to rade svi ovi, cijel ovaj rameni deo radi. I naravno rade malo i mišići. A to možete da uradite onako svako malo. Tako? Onda što god da vam tako nešto padne na pamet usput, jesam jedno vreme, da, stanem pored zida, i samo podižem nogu unazad, za zadnjicu, to je super veža za zadnjicu. Znači podignem par puta, jednu, par puta drugu i nastavim dalje. Jer ni ja nemam baš mnogo vremena za vežbanje, a treba nam svima da se da vežbamo. Znači, a samo to, sama činjenica da nemamo, što radim s ovom kamerom, ne možemo da odvojimo pola sata za vežbanje, to nam pravi kušus u glavi, ono koji, ko će se treba da odvojim pola sata, pa treba se presvučemo nešto udobno, pa treba posle toga, ako se oznijem, treba da se istuširam, pa trebamo ovo, pa trebamo ono, to je odmah sat vremena, kao. Ma ne, brate, samo usput ono šta god vam padne na pamet. Ja recimo, jako volim onu vežbu, a to je ovi, i to svi preporučuju, stvarno svi preporučuju, da sednete na pod, mogu da vam pokažem ovako, sednete na pod, skupite noge i spustite se koliko možete. Vidite, ja ne mogu mnogo, moj stomak ne može mnogo, ali u principu svaki, što duže ostanete u toj pozi, sve više ćete moći, sve više i više ćete moći se spustiti. A to je mnogo dobra vežba za istezanje komplet celog tela. Šta još možete durati? Umorih se od ovog priče. Ne znam, sad ću da se setim. Da, eto što možete uraditi, možete legnete na leđa. Znači samo legnete na leđa, evo sad ću prvo da vam pokažem. Legnete, ispružajte se i da vam pokažem da to bude najbolje. Znači samo da vam cijelo telo bude na podu. Znači malo raširite ruke, glava na podu i da osjetite kako, osjetit ćete kako vam se, kao da vam se
sve koske stapaju sa podom. Još ono, ne možete taj osjećaj da ostvarite u krevetu, kako legnete u krevetu. Ali ako legnete na pod, na nešto tvrdo, kao što je pod, totalno osjećaj drugačiji i tačno imate osjećaj da se cijelo telo onako poravnjava sa podom i sa tom čvrstom površinom. A to je opet jako dobro jer smo svi u nekim krivim pozama i krivim stanjima. Što još možete da radite? Kukovi. Znači, kukove možete svako ono. Idete 2-3 koraka i samo stanete. Ajde, sad ću ovdje ustane. Da ne silazim. Jao, moje kolano. Baš će kiša. Stanete, malo raširite noge i... Ovdje ću uspjeti da vam pokažem. Stavite ruke na kukove, malo se spustite u kolenima i kretanje u krug. U jednu i u drugu stranu. Kao da čistite lonac kukovima. Znači samo napred, a onda možete malo i napred i nazad. Slobodno malo. Znači gledajte samo da radite kukovima. Ništa drugo, ne mogu sad da vam pokažem baš najbolje. Sve je ovo crno. Zato pokušavam s ovim belim. Znači samo napred i nazad kukove. Par puta, kad perete sudove, šta fali? Par puta. Mislim, vi muškarci kad stojite na autobuskoj stanici ili kad stojite negdje na utakmici, brate, stežite i opuštite mišiće zadnjice. Eto, i supe ćete zadnjicu da imate. Odlično, to mogu i žene i muškarci. Gdje god se nađete za što stojite, zatežite i opuštite mišiće zadnjice. Eto, to je još jedna vežba. Evo, za one koji imaju problema sa krstima, tu bi svima preporučila da kupe onu sobnu biciklu. Da je god da je stavite, pa makar ispred ulaznih vrata da je vežete onim lancem. Znači, ja od kad sam kupila ovu statičnu tu kućnu biciklu, retko je vozim, ne vozim je baš retko, ali ne vozim dugo. Znači, ne forsiram sebe ništa. Znači, 5 minuta, 5 nije problem, važno da ste malo prodrmali te karlične kosti. I verujte mi, od kad imam tu sobnu biciklu, nijedno mi se kičma nije ukočila. Mislim, taj lumbarni deo. Nijedno. Duše meni se kičma samo u tom delu Bože. Znači, to bi svima preporučila, kogod ima problem sa kičmom, sa išijasom, da obavezno, i ako ništa drugo, idite u teretanu samo zbog toga da provozate biciklu par minuta i vratite se kući. Ne veze kako će da vas gledaju tamo, da li će mi se sasto ludi ili niste. Da, još nešto mi pamam. Čisto spuštanje. Ja imam u onom jednom videu to neko savijenje i odvijanje kičme. Ta vežba je fenomenalna. Znači, u onom videu tapkanje po meridijanima, to imate... Na kraju savijenje i odvijenje kičme, jedan deo vežba. Ta vežba vam je fenomenalna. Znači nju ako radite, pa prođete kroz kuću, ustanete, radite nešto za kompjuterom ili ste sedali i gledali seriju, ustanete, odradite tu vežbu. Znači to je za kičmu milina, spas. Onda druga stvar, sad stari ljudi će reći ne mogu ja to, ali svi mogu. To nema priče, svi mogu. Znači, stojiš, sastavljene noge, sastavljene ili raširene, to je dve varijante, samo staneš, znači ideš od WC-a prema kuhinji ili dnevnoj sobi, staneš i samo se spuštiš što više možeš dole prema zemlji. Naravno, ne savijaš kolena, ispravljenih kolena, koliko možeš. Ne mora to sad da bude ne znam kako, koliko možeš, spustiš se do dole, malo se cimneš, ono izvučeš se 1-2-3 puta, i vratiš se u prvobitni položaj, polako, sporo, naravno nećete da vam pozvali da vam se zamuti u glavi ili nešto. Sve pomalo. Znači to ovo sve što vam pričam, znači sve što vam pada na pamet u vezi istezanja, glavu istezanja, to možete da gledate televiziju, da istegnete glavu, znači na jednu stranu, pa na drugu stranu, pa onda pogled u jednu stranu, pogled u drugu stranu, malo nazad, ne preterujte kad idete unazad, kad idete unapred,
pritisnete glavu na dole da je povučete što niže, da izvučete, to je taj kičmeni deo, to uvek možete da uradite. Da ono, da mantate glavom u svim pravcima, da radite osmice glavom, to uvek možete, uvek imate vremena i ne morate ono kao sad jedan put sve da uradite. Uopšte nije bitno. Za one koji hoće, dala sam onu vežbu tapkanja po meridijanima, tu imate onako super razgibavanje, ali opet uz to, ta vežba traje 9 minuta. Znači uz to vi možete ovako kad prolazite kroz kuću da uradite milion drugih vežbi. I sve će one da doprinesu vašem zdravlju. Tako da, što bi šamani rekli, istežite se, to je vaše zdravlje. Ćao!